One-on-one. Ćao, moje ime je Petar i vi gledate moju one-on-one. One-on-one. I feel alive with Petar, po tebi najlepše devojke sa Balkana. Pa ja iskreno ne pratim našu balkansku scenu, ali po meni su najlepše devojke sa Balkana Sofija Milošević, Anastasija Ražnatović, Antonina Lukić. Maki Maki, 897, ispričam neki blam. Jer ljudi, kada ja počeo sad vama da pričam moje blamove, ja ne znam odakle da krenem, odakle da stane. Ali bolje, neka, zato što ja se toliko ni ne blamiram, da kažem, ali stvarno kada se blamiram, to je bukvalno ono blam beka. Tako da ne bi, mnogo me je blam da pričam svoje blamove. Adrian, 3401, da li si ostvario želje malog Petra? Ne. Pa nisam ostvario želje malog Petra. Moje sadašnje želje i moje želje, još od kada sam bio mali, su bile da, ono, da ostvarim neke svoje muzičke ciljeve i neke muzičke planove, ali najbitnije pre svega jeste da budem srećan. A da li sam baš u svojim godinama toliko srećan i tako dalje, ne bi mogao da složim s tim. Maki Maki, koliko si visok? Trenutno sam visok oko 183-4, tako nešto. Zoks, da li bi učestvovao na Euroviziji? Pa ja sam veliki eurovizijski fan. Idem sad u decembru u Jermenju na Dečju Euroviziju. I predstavio sam Srbiju 2020. godine na Dečjoj Euroviziji. A što se tiče velike Eurovizije, naravno da bih, to mi je jedna ogromna želja. Ana.Ljubisavljević, čiji savjet uvek poslušaš? Uvek poslušam savjet svojih roditelja i tetke. Koliko god da se u početku, da kažem, bunio, ne slagao sa njima, terao neku svoju priču, na kraju shvatim da su oni u pravu i donesem pravu odluku. Petar Donja Crta Babić, Donja Crta fanpage. Da li bi snimio duet sa Ljupka Arsovska? Pa smatram da moj stil i stil Ljupke se ne poklapa, tako da ne bih mogao da vidim neki uspeh u našem duetu. Mijatov Donja Crta Stefan, da li sebe više smatraš influencerom ili pevačem? Pa znaš šta, ja sam osoba koja se uvek uvredi kada mi dođu kao neki i kažu kao jel si ti onaj sa TikToka ili tako nešto, bukvalno uvek kažem ne, nisam. Zato što, ono, ne smatram se kao TikTokerom ili influencerom, već samo, eto, snimim po neki video, pa vidite to na TikToku, a ne znate da se bavim muzikom. Tako da, eto, smatram se pevačem, ne smatram se influencerom. One-on-one. To je bio moj one-on-one, nadam se da ste uživali. Uskoro slušajte neke moje nove hitove i vidimo se nekom drugom prilikom. Like, share i subscribe. One-on-one.